Prema izveštaju dopisnika BBC-a iz Donbasa, ono što se čuje od ukrajinskih trupa je da je ruska vojska krenula u napad. Ne radi se o velikom prodoru, ali ruske trupe napreduju, a ukrajinska odbrana popušta. Nisu slomljeni, ali su morali da se povuku, javlja dopisnik BBC-a i dodaje, digli su mostove u vazduh kako bi pokušali da uspore napredovanje Rusije. Lugansk, severoistočni deo regiona Donbas, oblast je kojoj Rusija daje prioritet. Prema tvrdnjama ovog izveštača, ruska vojska je izvršila više vazdušnih napada u tom delu i pojačani su artiljerijski udari u cilju razbijanja ukrajinske odbrane. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je rekao u petak da će Lugansk uskoro biti 100% u njihovim rukama, prenose agencije.